Poštovani gledalci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Jednostavna u svemu. Dok su drugi sanjali glamur, ona ga je živela. Nije imala ni 18 kada je otišla u beli svet. Da pokaže da može, da ne izneveri ni sebe ni one koji su u nju verovali. Milano, Pariz, New York, Rim, London, Singapur. Nizali su se gradovi, zemlje i kontinenti, punio se buknjanim fotografijama koje su pravili najprestižniji svetski fotografi. Koleginice sa modne piste bili su je Naomi, Kate, Linda i mnoge druge. Zvezda je rođena, pisala ispod njenih slika u novinama. Izgledom je podsjećala i na Cindy i na Klaudiju, ipak ona je bila jedinstvena. Muza Gotjea koja je krasila naslovne strane svetskih modnih časopisa. Oni koji znaju kažu za nju da je stidljiva, da je prirodna, dobronamerna, ali i uporna. Ona sama smatra da bez prepreka ne bi bilo ni pobeda. Jelena Ivanović. Jelena, dobrodošli. Moram priznati da ste me dirnuli pre svega kako ste se spremili i s koliko senzibiliteta ste me opisali. To je onako kako sam doživjela dok sam čitala i dok sam gledala materijal o vama. Ja moram da priznam da sam doživjela jednu sasvim drugu sliku i stvorila jednu sasvim drugu sliku o svetu u kome vi radite sada. Pa eto da krenemo eto od samog starta kad kažem radite, gde ste, šta radite, šta je to što ja nisam pomenula, a što bi trebalo da bude kopča za ovaj naš početak? Pa ovo što sada radim i čime se bavim je samo nadovezano na moju karijeru o kojoj ste govorili. Nakon tako 10 uspešnih godina manekenstva i to u ono vreme kada manekenstvo nije bilo tako masovno kao danas, kada su samo retke devojke dobile priliku da uđu u taj krug Milana, Pariza, Njujorka, visoke mode, da rade sa Jean-Paul Gaultierom, Pierre Cardenom. I kada su pre svega granice naše zemlje bile zatvorene, što je dodatno otežavalo bilo kakvu ideju o internacionalnoj karijeri. Nakon tog iskustva, ja sam nekako prirodno počela da radim kao menadžer ili agent za manekene. Na poziv agencije Women, odnosno Dejana Markovića, koji je bio i moj menadžer, ja sam počela u Milanu kao scout za nova lica i neko ko uvodi mlade talente u ovaj modni posao. Putovala sam jako, jako puno. Ja volim da kažem od Brazila do Sibira, ali to je zaista tako. U sve one zemlje u kojima, da kažem, postoje potencijali za nova lica u manekenskom pozivu. To je jedno fantastično iskustvo koje mi je taj posao doneo i radila sam 4 godine, znači, u milanskoj agenciji, pošto Women ima svoje predstavništvo u Milanu, Parizu i Njorku, a potom 4 godine u Parizu. Dok nisam upoznala svog sadašnjeg supruga, odnosno čoveka mog života, koji me potpuno osvojio i preselila se u Beograd da bi osnovali porodicu. I sad imamo 2 sina. Dušan i Bogdana. Dušan ima 4, a Bogdan 2 godine. I prosto moj život se obogatio u svakom smislu i nekako je Beograd ponovo postao pravo mesto za življenje. Kako bih svoj posao prenijela ovde, ja sam oformila International Scouting Office, to je modna agencija, koja radi po svim standardima i ozbiljnošću koje nosi bilo kakav zapadni management. Znači, samo sam taj svoj know-how ili zanat koji sam toliko dugo učila i s jedne i s druge strane modne piste prenela ovde. Scouting office se nalazi pri udruženju manekena, a znate sami da udruženje manekena postoji od 66. godine. Osnovala ga je Tamara Bakić, a vodi ga Jelena Mladenović. I udruženje je bilo udruženje bivše Jugoslavije, znači manekena bivše Jugoslavije, znači od Slovenije, Makedonije, Hrvatske, Bosne. I to je ona prava moda na ovim, jedina prava moda na ovim prostorima. To je tako mesto, ja kažem, sa tradicijom. I zaista se osjećam kao deo toga i volim što sam eto toj tradiciji unela ovaj savremeni način poslovanja i odnos prema modi, jer moda je jedan ozbiljan biznis koji se nadam uspećemo i ovde da prikažemo na pravi način. E, upravo, rekli smo da je moda ozbiljan biznis. Ovde se to ne shvata
tako. Možda bi trebala u današnjem razgovoru i da pomenemo i da možda popričamo više o tome. Za vas mode znamo šta je. Ovde narod drugačije shvata samo lepe devojke koje prolaze pistom, mogu da budu upotrebljene u različitim konotacijama po njima. A sad šta vi kažete, šta je bavljenje modom ovde? Kako vi doživljavate ovu sredinu s obzirom da imate iskustvo i sa van onih svetskih? Ovdje, nažalost, ne postoji pravo tržište za bavljenje modom. Ja sam neko koji čitav život podržava modnu scenu i kad god imam priliku da pohvalim nešto, ja pohvalim i u svim mogućim gostovanjima na televizijama uvijek sam hvalila domaće projekte. I dan danas podržavam ljude koji se trude da nešto više urade. Međutim, sam odnos prema... Moda je jedan ozbiljan biznis u svetu. U modne kuće su ozbiljne kompanije i jako se puno novca ulaže i samim tim se jako puno novca i koristi za reklamu tih modnih kuća. Tako da svet manekenstva je jedna ozbiljna profesija, ali jako ozbiljna profesija u kojoj manekeni su, moraju imati svoje menadžere, moraju imati svoje agente. To je jedan posao koji ne može da se radi stihijski, već planski. Kod nas je to sve sasvim drugačije. I kod nas, ali ne samo kod nas, nego u većini zemalja, je manekenstvo iskorišćeno kao eto, pošto postoji veliko interesovanje mladih devojaka da budu manekinke, to im je nažalost omogućeno. Otprilike, ako uplatiš neki kurs za manekene, dobit ćeš i zvanje manekene, što je zaista neispravno. Maneken ne može biti svako, samo odabrani, kao i u vrhunskom sportu. Mislim, svako može da igra tenis, fudbal u svom dvorištu, ali malo je onih pravih i uspešnih. Tako isto i manekenstvo. E sad, ono što ja mislim da je, što je jako ružno, je to što se, manekenstvo je poziv mladih devojaka i momaka. Mladih, kad kažemo, oni još nisu formirane ličnosti. I njihovo samopouzdanje u tim tinejdžerskim godinama je jako važno. Uliti nekom nadu da može biti manekena, to, a nekome ko to zaista na kraju ne može da ostvari, može da dovede do poljulja ličnost. I mislim da to je jako ružno i da nije lepo igrati se sa životima, sa emocijama, sa snovima mladih devojaka i mladih momaka. Ja sam poznata po tome što iskreno i direktno kažem i novom licu i roditelju da li dete ima potencijal za bavljenje ovim pozivom. Kad kažem dete, oni su zaista deca, kao što sam i ja bila kada sam počinjala, jer to je poziv kojim se bavimo. Počinjemo, uvodimo se u poziv od 14. 15. 16. godine, putujemo od 16. 17. 18. Vrhunac karijere je u nekoj 19. 20. 21. a bavimo se ovim poslom do 25. Otprilike je to raspon neki. To je tako zato što ja volim da objasnim svakoj devojčici koja ulazi u ovaj svet. Prvo je kažem, da li ti znaš u šta ulaziš i da li ti znaš šta znači maneken uopšte? Oni me gledaju, oni misle, sad ću da se slikam, sad ću da budem poznat. Ja kažem, maneken je neko ko je u službi neke modne kuće i služi da najbolje izreklamira nečiji proizvod. Znači, mi služimo da bi se prodala neka haljina, prodala neka kreacija, neka ideja ili neka kozmetički neki preparat. Znači, naš cilj je da što bolje izreklamiramo druge, a ne sebe. Godinama kroz bavljanje tim poslom nekako se to, da kažem, nadoknadi pa mi kao postajemo poznati. Ali suština dobrog manekena je dobra transformacija. I sad zapravo kako je uopšte došlo do ideje manekena? Modni kreatori, da kada stvaraju svoje kreacije, oni rade one skice, prave skice. Na tim skicama su, znači, figure koje imaju malu glavicu, izduženo telo, duge noge i onda oko njih se stvaraju haljine. E tako treba da izgleda manekenka. A tako žena izgleda samo u svojoj mladosti. Jer jedna formirana žena, zrela žena, više ne izgleda tako izduženo, nema te atribute manekena. I zato su, znači, manekeni treba da budu mlade devojke koje imaju takve figure. I međutim, ono što je kontradiktorno je što se od njih i očekuje da imaju tu veliku moć transformacije,
da imaju jačinu ličnosti, jer ipak to je jedan posao, to je show biznis u kome ima, da bi se došlo do jednog uspeha, ima jako puno poraza. Kad kažem poraza, ne, mislim u smislu emotivnih poraza, nikakvih drugih, jer devojke odlaze na brojne castinge, audicije, na kojima bivaju odbijene da bi ih neko prepoznao kao potencijal i onda angažovao za svoju modnu reviju ili svoje modno snimanje i tako kreće dalje karijera. Tako da mislim da je jako važno biti iskren i direktan kada na castinzima, što ja upravo i radim, i zaista se retko odlučim za neko novo lice, ali kada se odlučim, onda zaista kreće jedan ozbiljan pristup. Jelena, po čemu se International Scouting Office razlikuje od ostalih agencija na ovom prostoru? Šta je to što vas izdvaja, a izdvaja vas samim tim što ste u udruženju Manekena, daje dovoljan znak i pečat da vredite? Međutim, šta je to po čemu ste vi drugačiji od onih koji se bave ovde? Mi smo potpuno drugačiji prvo po tome što mi smo jedina agencija koja radi pravi management manekena. Znači, mi se ne bavimo organizacijom modnih događaja, već samo menadžeramo, odnosno usmeravamo manekene i vodimo njihovu karijeru na domaćoj, a kasnije na stranoj internacionalnoj modnoj sceni. Ja ne kažem da su drugi... Ne, i ne mislim da... U jednom kontekstu, postoje razne strukture modne ovde koje su dobre za različite stvari, ali ono što nas izdvaja takođe i to moje ogromno iskustvo koje sam donela i sam način rada i pristup koji prosto niko ovde nije imao, to iskustvo koje sam ja, niko nije radio kao modni menadžer da bi sada to radio ovde. I prosto to, ta jedna ozbiljnost u pristupu, pravilna selekcija, detaljno vaspitanje naših lica, praćenje njihove karijere kada su ona u Milanu, Parizu i Njujorku od početka do kraja. I taj timski, taj osjećaj porodice koje one imaju u saradnji sa nama, jer to je jako važno pošto su one jako mlade, jako je važno da one postojite ogromno, ono se će da stalno neko stoji iza vas i da je neko uvek tu šta god da zatreba. Ja sam to imala kao mlada manekinka, jer Dejan Marković koji je osnovao agenciju Women je pružao nama tu vrstu sigurnosti. I ja zaista to želim da prenesem novim licima, da one znaju da je neko uvek tu, i oni i njihovi roditelji, naravno. Kako izgleda jedan casting i kako se traži novo lice i koliko smo mi dobro tržište Srbije kao Srbija? Da li smo mi stvarno izvor lepote kao što se priča ili je to sasvim drugačije? Kako dolazite to do svojih? Postoje naravno i castingi koji se oglašavaju, na koje mogu da se prijave kandidati, ali uglavnom na takvim castingzima slabije dolazimo do rezultata. Meni se nekako pokazalo u mom dugogodišnjem iskustvu najbolji scouting je kada nekoga sretnem na ulici, verovali ili ne, ali iz tih slučajnih susreta nekako se je uvek proizvede jedan dobar rezultat. Imala sam zaista par situacija u kojima sam prepoznala talenat u tom deliću sekunde mimo ilaženja sa nekom mladom devojkom, da bi danas te devojke hodale uspešno svetskim modnim pistama ili radile za prestižne časopise. Da, prošle godine je bio jedan interesantan susret i vaše lice. Eto, da kažete, nemojte biti skromni. Jedna od situacija je susret sa jednom mladom devojkom, studentkinjom slikarstva. Prosto smo se na ulici u Beogradu mimoišle i u tom deliću sekunde ja sam prosto osetila da moram da je zaustavim i rekla sam izvini. Ona se okrenula, da li si ti manekenka? Ona je rekla ne. Ja sam rekla ti zaista treba da budeš maneken. A ona mi je rekla pa da li ste vi sigurni? Meni čitav život pitaju dečko koliko ima sati? To je zbog njene kratke kose i tako malo tog umetničkog stava. Ja sam rekla, ne, ti zaista daj mi priliku da popričamo o tome. Došla je kod mene u agenciju, pričale smo dugo i ozbiljno. Ja sam je polako uputila u sve to što nosi ovaj posao i ona se zainteresovala i poželjela da proba. Naravno, jedno 6 meseci smo se ozbiljno spremali, učili da poziramo, učili da hodamo, učili sve ono što je bitno da se zna u ovom pozivu, da bi ona već na jesenjim revijama u Parizu bila jedino novo lice na reviji u kojoj su učestvovali sami top modeli. Kad kažem sami top modeli, mislim na celu prvu postavu današnjih
top modela od Nataše Poli, Izabeli Fontane, Carmen Kasi i tako dalje i Milice Blagojević, našeg novog lica. Ubrzo potom Milica je snimila modni editorijal za Teen Vogue. Znate da je Vogue prestižniji, najčitaniji. Kao i suplement New York Timesa koji je jako ozbiljno kotiran, a vrhunac svega toga bila modna priča za američki Elle časopis. Tako da, eto, za manje od godinu dana neko ko je, eto, sasvim slučajno na mene naletao na ulici, postao je vrlo zapaženo novo lice na svetskoj modnoj sceni. Milica se danas, evo dok govorimo, nalazi u Njujorku i priprema se za njujoršku nedelju mode. Ali pored Milice, recimo, tu je i Sofija Milošević, koju sam također na ulici zaustavila. Sofija je imala 13 godina tada, inače ona se vidi na onim snimcima. 5 godina je trajala praćenje Sofije, da bi Sofija u svojoj 18. bila zaista spremna da, kažem, da zagrize i da da ono što sam ja verovala od prvog dana, ali prosto njoj je trebalo toliko vremena da prođe kroz razne faze svog odrastanja i, da kažem, prepozna se kao pravi manekin i sada ona uživa u svojoj karijeri koja je krenula jako dobro ove jeseni i zaista sam ponosna na nju. Naravno, Đurđa Stojiljković, koji imamo u prilogu, televizija... Da, možemo da pričamo. Ja sam zaista ostala bez teksta kad sam dobila, što zaista retko se dešava, materijal koji sadrži 5 epizoda, dokumentarni film je u pitanju i praćenje vas i Đurđine, odnosno devojke koja tek prvi put odlazi u inostranstvo da se oproba na svetskoj modnoj pisti, odnosno uopšte u tom svetu. Pa možete vi da nastavite priču, zato što je to vrlo interesantna priča, tiče se još onoga što ste ranije radili kad ste bili direktor agencije u Parizu. Ja sam vodila kao direktor skautinga, putovala sam po svetu i francusko-nemačka televizija Arte je došla na ideju da naprave dokumentarnu serijal na temu modelinga. I oni su išli po svim agencijama, vodećim agencijama u Parizu, intervjuisali su ljude koji tu rade. I onda na tom intervju sa mnom prosto su se dopalo im se što je, eto, imam iskustvo i kao maneken. I želi su da, eto, ja baš budem to lice koje će pratiti. Taj projekat je trajao godinu dana. Godinu dana su oni išli svuda sa mnom na sva moja putovanja. Ja sam bila ozvučena, kamerman i da kažem i idejni tvorac emisije uvijek bio tu da zabeleži svaki trenutak. Putovali smo, išli smo u Rusiju, u Sankt Petersburg, išli smo u istočne zemlje, mislim na Poljsku, Ukrajinu i došli smo i u Srbiju. U Srbiji smo ispratili početak karijere manekinke Đurđe Stojiljković, koja je danas top model i eto se su samo da je produkcija imala još godinu dana strpljenja ili sredstava, oni su mogli da prosto isprate Đurđu do naslovnih strana i do ovih ogromnih uspeha koje ona sada pravi. Moj deo je bio da nju pripremim i da isprate... Prvo da otkrijete. Naravno da prepoznam talenat, ali i da je pripremim i da uopšte u saglasnost sa roditeljima je ispratim na put, a tamo je naravno preuzima Womenov tim, Dejan Marković i njegova stručni saradnici i oni su u stvari zaslužni za lansiranje njene ozbiljne karijere. Ja volim taj deo posla, taj moj deo posla, jer mislim da ima čari baš u tome prepoznati i usmeriti nekoga. Ne može svako ni da bude maneken, odnosno ne može svako da se bavi javnim poslom i da radi u show biznisu. Ima puno lepih devojaka. Ima i u Srbiji puno lepih devojaka koje nemaju u sebi tu energiju, tu jačinu, taj sjaj, tu harizmu da ponesu i taj red slave, ali da bi mogle da budu dovoljno zanimljive da baš one budu lica sa naslovnih strana. Đurđa je upravo jedna od takvih devojaka koja ima u sebi sve to. Osim fizičke lepote i te neobičnosti njenih punih usana i njenog gracioznog držanja, ona ima tu energiju i ona ima jednu fantastičnu ozbiljnost njenog karaktera. Ona je
detaljna i dobro organizovana u svemu. Ja kažem, maneken mora da bude dobar đak. Ja volim da pitam devojke na kastezima kakav si đak. Zato što između ostalog jedna organizacija potrebna za bavljanje jednim takvim poslom gde ste vi stalno na putu, a paralelno s tim imate i vašu školu i vaše obaveze fakulteta koje treba da... Da, ako ste organizovani, onda ćete biti organizovani svuda. Tako, ko je dobro organizovan, može da bude organizovan i u poslu. A drugo, da bi se poslom uspešno bavili, morate da imate podršku i roditelja koji će biti zadovoljni ako ne zapostavite školu. A i svaka ta devojka će se osjećati dobro kompletno kao ličnost ako na svim frontovima bude uspešna. Tako da, to je ipak posao za jake ličnosti. Vratit ćemo se ovoj priči i skautingu i vratit ćemo se uopšte Srbiji i načinu odabira, ali bih voljela da vas sada vratim u prošlost, odnosno to u ono vreme kada ste vi počinjali, kada ste bili mali. Da li je bilo nekih priča, vidi kakva je, bit će glumica, bit će pevačica, bit će maneken, kakvi ste bili kao dete? Ja sam kao dete želela da budem pevačica i volila sam kada bi nam dolazili prijatelji u posetu, ja bih volila sa njihovom decom da napravim tako da mi organizujemo koncerte i predstave i onda roditeljima da to prezentujemo. Glas, nažalost, nemam. Možda jednog dana izmisle neku operaciju pa mi dodaju glas, ja bih volela, ali ta želja za scenskim nastupom je ostala. U svet manekenstva sam sasvim slučajno ušla. U to vreme to nekako nije bilo dostupno nama ni putem televizije, nama mladima, tako da moja tadašnja najbolja drugarica, a sada kuma, želela je da ide na kurs za manekene i onda me je pozvala da je pravim društvo. A kako devojčice u tom uzrastu tako idu, vole da se vuku. Jeste i prave društvo drugaricom, ja sam pošla ne znajući zaista šta, u čemu se tu radi. Završio se taj kurs za manekeni, imali smo kao neki završni čas i ja sam proglašena kao za najbolje lice. A kod koga je to bilo? Evo da vratim priču, ko je bio ovaj, je bila neka agencija? To je bila struktura koja više ne postoji. Ali iz te strukture su i izašli i Nenad Klik i neki manekeni koji su kasnije oformili svoje agencije. Da, tako da to je bila jedna struktura koja nažalost više ne postoji, ali je iznedrila ljude koji su se kasnije pokazali dobri u modnom svetu. Kako su roditelji reagovali na tu vašu želju da se bavite? Kao... S obzirom da ste imali 13-14 godina. Jeste, u to vreme ja sam imala 14 godina i sad pošto sam kao izabrana za najbolje lice, dobila sam priliku da učestvujem na modnoj reviji koja se održavala nešto u neko, na primjer, u 11-12 uveče u Majestiku. I moji roditelji su rekli, ne dolazi u obzir. Sad, ja sam, eto tako, otpatila tu zabranu. Međutim, to je bilo, eto tako, dok nisu i oni malo bolje upoznali sve to. Ja sam kasnije, da kažem, prvi koraci Klika su bili i moji, jer smo nekako svi zajedno... Stasavali rad. Pa stasavali i svi zajedno smo nekako oformili tu agenciju koji prve njihove revije su bile i prve moje revije, tako da smo zajednički nekako rasli. S tim što sam se ja kasnije odvojila, mene ga je zapazio Dejan Marković i Jelena Mladenović iz Udruženja manekena je tu dosta pomogla da me ohrabri, jer pre mene su i druge devojke putovali, prosto sam imala priliku da podelim sa njihovo iskustvo i razgovor mojih roditelja sa njihovim roditeljima i me objasnio da je to sve jako pouzdano i da se radi o vrhunskoj modi i o ozbiljnoj prilici. Tako da sam ja sa 16 godina prvi put otputovala u Milano. Tada su granice bile zatvorene pa smo išli minibusom do Budimpešte pa leteli iz Budimpešte. I bilo je to jedno zaista lepo i teško iskustvo istovremeno. Nastavljate školu, znači normalno ste škola, to je srednja ekonomska. To je bila srednja ekonomska škola, ja sam imala podršku razrednog starešine kojom se javno zahvaljujem. jer zaista da nije te podrške, jako bi bilo teško uklopiti, jer poziv manekenstva zahteva naravno boravak u Milanu ili Parizu ili Njorku u jednom nekom modnom centru i taj boravak ne može da bude na par dana, to mora biti mjesec, dva mjeseca. To je neki minimum na koji se mora otići da bi se nešto započelo. A
kasnije je potrebno biti i više, naravno. Tako da, eto, ja sam bila odličan đak i nekako je taj moj odnos prema školi, prema svojim mojim obavezama učinio da dobijem podršku profesora. Voleli su me jer nekako umela sam da se vratim s puta, da naučim, da odgovorim, da budem spremna i onda prosto nisu imali šta da mi kažu jer moji vršnjaci koji nikuda nisu išli, koji su stalno dolazili redovno na nastavu nisu ovi... Da, Jelena, s obzirom da si bila osnovna škola kada si počela da se baviš manekenstvom, da li je u tom nekom periodu bilo to maštanje, šta god da upišem posle, ja ću jednog dana biti maneken, da li si bila svesna koliko traje taj posao i da li su ti roditelji govorili moraš da završiš školu, kao što naravno svi roditelji govore, gledaj prvo to pa sve ostalo i koliko si ti bila poslušna, koliko si opet imala nešto svoje što si htjela da istraši, da li si imala nešto? Ja sam imala fantastičnu uvek saradnju sa roditeljima i veliko razumevanje i uvek sam imala i najbolju želju pre svega da budem ozbiljan, uspešan čovek. To je nekako meni bilo najvažnije. Meni je manekenstvo pružilo jako puno toga. Ja sam zahvaljujući manekenstvu naučila tri strana jezika. Zahvaljujući manekenstvu proputovala sam ceo svet, što je bilo nezamislivo. Ja pričam o 92. 3. 5. 7. 98. Mislim, to su godine u kojima nije bilo moguće zamisliti uopšte izlazak iz ove zemlje, a kamoli finansije koje bi mogli to da omoguće. A meni je manekenstvo sve to pružilo. I ja sam nekako u tim godinama zaista bila ispred svoje generacije u tim brojnim iskustvima. Manekenstvo je poziv kojim, ako se ozbiljno bavite, možete lepo i da zaradite i da to što steknete uložite u svoje dalje školovanje, u svoj život, u izbor svoje buduće profesije. Tako da mislim da je to jedan fantastičan posao za one koji su zaista prava lica za to. I to treba iskoristiti. To je posao kratkog veka i treba mu se posvetiti, ne treba gubiti vreme. Mene je mama umela jako dobro da podržava kroz sve to u našim stalnim razgovorima, jer ja sam imala naravno svoje krize, kao i svaki mladi čovek koji ima takvu nostalgiju. Pa nekako kad si mlad pa ne možeš da sagledaš da to u pitanju samo mjesec dana, dva mjeseca pa ćeš se vratiti, nego ti se čini jao, nikad neće proći ta dva mjeseca. Kako je te bio prvi odlazak u inostranstvo, Milano? Sve se znalo gde ćeš, šta ćeš. Kakav je te bio prvi susret i kakva su tvoje bila očekivanja u tom trenutku? Prvi odlazak u Milano je bio moj prvi odlazak u neko inostranstvo, da to nije van granica bivše Jugoslavije. I meni to bilo jako uzbudljivo, eto, vidjeti da tamo negde, daleko, svet izgleda isto kao kod nas, mislim, barem vizualno, ja tako sam maštala. Ono što je bilo teško, i sad kad gledam da ove sadašnje generacije koje imaju Skype, koje imaju internet, koje imaju mobilne telefone i sva moguća pomagala, mi ništa od toga nismo imali. Internet nije postojao, mobilni telefoni nisu postojali, mi smo se čuli ja bih morala da odem u govornicu, da kupim karticu i da pozovem svoje. Trebalo je sakupiti i novca dovoljno za te razgovore, tako da smo se mi čuli otprilike jednom do dva puta nedeljno samo. A u međuvremenu, pošto sam ja imala potrebu da sa njima delim svoje iskustva, ja sam pisala pisma. I eto, moja majka i dan danas čuva ta pisma. Ja sam znala da koliko tačno listova hartije može da stane u avionski koverat. 18. Da. I to sam pronašla. I prosto ta pisma su, sve su te koverte bile pa tako pune. I ta moja, sve što bih želela da podelim sa njima, ja bih kao umjesto u dnevnik pisala na te listove hartije i to sam onda slala. I moji su uživali u tim pismima, a ja sam se osjećala mnogo bolje. Bilo je teško u emotivnom smislu. Inače, što se tiče organizacije, to je fantastično i uslovi života, uslovi su bili bolji nego što ih imamo kod kuće. Mislim, zaista, kada se govori o jednoj vrhunskoj modnoj agenciji koja vas pozove i ugosti, onda stvarno imate sve što vam je potrebno. Tako da ja kad pripremam nova lica sad i kada razgovaram s njihovim roditeljima, kažem, što se mene tiče, ja se ne brinem, oni će imati sve što im je potrebno. Jedino čega se brinem je jačina njihove ličnosti. A to je taj moment odvajanja od kuće, od roditelja, od prijatelja. Kad si prvi put osamostališ, onda ti je nekako sve
Ja se sećam, na primjer, uđem u... Treba da operem veš, pa ne znam sad šta se gde pritisne, kako ću ja sve to... Ona mašina na italijanskom, pa sad ja ne znam italijanski jezik, pa da ću da zeznem nešto, pa da ću da pogrešno operim ili... Mislim, tako neke sitnice vam prave problem. Kasnije se, naravno, sve nauči i onda... Prva godina manekenstva je tako... Turbulentno te. Turbulentno u svim tim tako nekim pitanjima, tehničkima. Kasnije, kada to sve savladate, onda počinjete da razmišljate u pravcu da li sam se predstavio na najbolji način, da li sam posao odradio kako treba i tako onda se već podiže sve to na jedan drugi nivo i razmišljate u tom pravcu. Teško je probiti se i zato vam je neophodna pomoć modne agencije koja stoji iza vas. Nemoguće je bez modne agencije. Zato nemoguće je, ne samo u inostranstvu i glumcima, a kamoli manekenima. Imaju svoje menadžere, tako je. Agente ili koji rade za njih. Tako je. Nije cilj da se neko samo probije, cilj je da ta devojka ili mladić traje. A to je tek mnogo teži zadatak. Jedno je drugo teško, ali zato treba imati ljude koji su stručni u tom poslu i koji će tačno znati da nađu pravu meru u tome koliko će se vaš imidž iskoristiti, kada je najbolje da vas predstave, kada ste vi najspremniji. Nekad vidim da mlada lica nemaju strpljenja i hoće sve sad i odmah i otputuju recimo u Milano, u Pariz i onda kaže, a zašto ja nisam učestvovao na modnim vremenima? Kažem, pa nije ti vreme, nije sad vreme, sad radiš malo, da kažem, početničke poslove dok ne stasaš, jer samo bi prosto, to se kaže brućare na italijanskom, spržili bi tvoj imidž. Ako bi te sada pokazali... Istroša bi se brzo. Ako bi te sada pokazali, a ti nisi spremna, klijenti te ne bi uzeli, ali sledeći put kad bismo te ponovo poželi da pokažemo, oni bi rekli, ne, nju znamo, ona nam ne odgovara. Čuvamo te po strani dok ne budeš potpuno spremna da te u najboljem svetlu prikažemo i da onda dobiješ priliku da uradiš jedan vrhunski posao koji će ti naravno kasnije omogućiti otvoriti druga vrata. Tako da strpljenje je jako, jako važan faktor. Koliko ste vi čekali na neki prvi pravi posao? Završili ste ovde školu, pa ste onda se upustili u to nepoznato, odnosno otišli ste na neodređeno vreme u Italiju. Kakav je bio taj period, znači posle završetka škole, odnosno oslobađanja nekih obaveza odavde i čekanje pravog posla? I ko je to posao bio? Ja sam imala u sebi tu jačinju i znala sam da treba sačekati. I bila sam uporna i rekla sam, ok, ako sam ja već ušla u ovo, onda želim stvarno da sačekam, da vidim dokle ja mogu i da li mogu. Imala sam naravno podršku agencije koja je jako bitna. Prvo sam radila u Milanu, a onda me Dejan poslao u New York. I recimo par meseci sam išla na castinge u New Yorku i nisam dobila poslove. I moram reći da je to bilo onako teško. Jer... To je deprimira, to vraća čovjeka onako. Da, bilo je dosta teško jer prosto to su brojni castinzi, to bude po 10 castinga na dan. I moje koleginice dobijaju poslove, rade, prepričavaju svoje iskustvo, a meni nikako da se ukaže prava prilika. I naravno, pitaš se sve i svašta i naravno i finansijska situacija je tu bitan faktor, jer ako ne radiš, da, onda su prosto uslovi života minimalni. Ja sam opet i kažem imala sreću, jer sam imala i podršku agencije koja mi je omogućila da ja imam sve što mi je potrebno za život, za taj osnovni život u inostranstvu, jer naravno nisu moji roditelji mogli u ono vreme da mi spreme novac koji bi ponela. Ali ja sam nekako stalno želao, jao, kad će da se ukaže ta prilika, da ja i vratim onima koji su verovali u mene, a i da počnem i ja, onako to kažem, da zarađujem svoj novac i da se osjećam bolje i da mogu da priuštim i da mogu poklone mojima da donesem iz inostranstva. To je meni bilo, eto, ja putujem, oni ne putuju. Tada u Srbiji supermarketi su bili prazni i stvarno je bilo luksus. Bilo šta doneti, poslati je bilo, tako, eto, posebno. Otišla sam na jedan casting, jedan od 1000 castinga i taman je bio red na mene, pošto obično bude gužva i čekaš svoj red. I oni su mi pred nosom zatvorili vrata i izbacili cedulju, pauza za ručak. Pošto eto, u zapadnom svijetu od 1 do 2 se ruča i to se poštuje jako. I meni onako već bilo da odustanem i krenula sam ka liftu.
Međutim, opet kažem, taj osjećaj iznutra koji je stalno prisutan u životu, taj, nemoj. Ja sednem i sačekam, kad kažem sednem, sednem ispred pored vrata, nije to baš bilo ni neka čekaonica, ništa, hodnik jedan, ispred jednog studija i dođe red na mene, završi se pauza, ja uđem već onako i umorna i šta ja znam, i samo čujem onako priča se nešto o meni sve više i u jednom trenutku mi saopštavaju da sam potvrđena. Da sam dobila priliku da učestvujem na reviji Comme des Garçons. A da sve bude još slađe, revija nije bila u Njujorku, nego u Parizu. I sad meni agencija me zove, čestitaju mi, kažu mi, casting je bio u cijelom Njujorku, od svih agencija, svih devojaka, samo sam ja dobila posao. Jer, dobro. Klijent mi je platio avionsku kartu, biznis klase, da ja stignem do Pariza i tamo su me smestili u fantastičan hotel koji je odmah pored Rica, na Place Vendôme. Mislim, takav hotel nisam, mogla sam samo na filmu da vidim do tada. I ceo taj moj doživljaj, tad sam se osjećala kao princeza. Tad sam se nekako onako... Satisfakcija za sve što se čekalo. Jeste. Osjećala zaista posebnom i ispoštovano. Imali smo generalnu probu i na generalnoj probi je odlučeno da ja baš otvorim reviju. I meni je to zaista bilo tako neverovatno kako sve što se to baš meni dešava. Otvorila sam tu reviju i posle te revije, znači istog dana, sam dobila već 5 sledećih angažmana. Jedan od njih je bio fotografisanje sa Sarah Moon, koja je izuzetna žena, izuzetan umetnik. Ona je pre svega umetnički fotograf, pa onda i modni, ali to je zaista čast raditi s takvim ljudima. Zatim sa Paolo Roversijem, koji je jedan od, ne znam, 5 najpoznatijih modnih fotografa, takođe veliki umetnik. I reviju za Yohji Yamamotoa, koji je slavio 20 godina svog rada i čija je revija bila u Njujorku, pa sam onda, znači, letela za Njujork da uradim njegovu reviju, pa sam se vraćala nazad za Pariz da se slikam sa Sarah Moon. Na toj reviji u Njujorku, takođe na generalnoj probi, odlučeno da ja otvorim reviju. A na toj reviji sam ja, eto, kao Milica danas, bila jedino novo lice. I sećam se štendera sa garderobom i na svakom štenderu ima zakačen composite card svake manekinke, pa su tu bile Naomi, pa Christy Darlington, pa Amber Valletta, pa ne znam, Kate Moss, Nadja Auermann, cijela ta generacija. I moja fotografija, pošto ja nisam imala ni composite card, ja nisam imala ni jednu, da kažem, odgovarajuću štampanu fotografiju za to. I taj moment, prosto, taj moment pred početak same revije, u kome tako oni nas postave, ja ogromna trema, postave nas u vrstu, i ja se ovako okrenem i vidim sve njih. Za sebe. Da. Neverovatno. I izlazak na samu pistu. Posle su oni meni objasnili, i ja sam tu veliku lekciju u životu naučila iz te dve revije. Nije uopšte stvar bila lepote. Žene koje su stale iza mene su bile prave vrhunske lepotice. Uopšte nije bila stvar lepote, nego energije koju sam ja u tom trenutku mogla njima da dam. Tako su mi rekli. Od mene su zahtevali, rekao mi je, Yohji Yamamoto mi je rekao, na tebi moja kreacija diše. I on je bio prosto jako zadovoljan u trenutku. Ljudi misle manekenstvo, eto tako malo se prošetaš i šta sad, to nije ništa. Međutim, za ozbiljne umetnike i modne kreatore je jako važno i kako dišeš i kakvu energiju širiš i na koji način. I za njih je to sve mnogo jedna ozbiljnija priča od one koje, eto, mi mislimo. To je jedna, oni kroz jednu tu haljinu, pogotovo tu prvu haljinu koju predstave na reviji, žele da kažu sve. Celu svoju ideju i koncept i filozofiju svog rada. I nekako sam ja to očigledno umjela da prenesem na pravi način. I sećam se tog disanja, kao, mislim, odzvanja mi ušima, to disanje, kada sam izašla na pistu. A pista nije bila klasična pista, nego je to zapravo bila jedan veliki četvorougani prostor i jedan ogroman. I ja sam stala na sredinu tog prostora i disala. Ja sam samo se čula kako dišem. I srce, pretpostavljam. Onda je usledio ogroman aplauz, jer je prosto u tih, ne znam koliko sekundi,
ta kreacija bila predstavljena onako kako je bilo potrebno i sećam se te uložene energije u sve to i tog fantastičnog osjećaja posle i puno sam naučila i puno sam naučila zahvaljujući prijavici da radim sa takvim ljudima. Jer to nisu samo modni kreatori, to su ipak ljudi koji umetnici. Da, gledajući film koji sam dobila od vas, ja sam primetila kada vi vršite taj izbor devojaka, opratila sam pažnju kako dolaze, kako su obučene. Da li to ima neke veze, taj neki prvi ovaj susret sa onima koji sede sa ove strane koji vas ocenjuju? Zavisi kome se predstavljate. Kada devojke dolaze kod mene na casting, stvarno mogu džak da navuku na sebe, uopšte nije važno, jer ja imam takav senzibilitet i takvu vrstu procene mogu da napravim da ja ne gledam s polja i ne gledam na prvu loptu i zaista tražim nešto više od svakoga ko stoji ispred mene. I pokušavam to da osetim. I dešavao mi se čak da ja nekad verujem u neku devojku više nego što ona sama može da proizvede. Kad se ide na castinge kod modnih kreatora, opet kažem, zavisi, ja to i Giorgio Moto i Comme des Garcons su bili nešto više, ali u većini slučajeva je važno jako i kako ćete se obući i predstaviti, jer oni koji se odlučuju da vas angažuju, oni gledaju kako će, žele da budu sigurni da su izabrali pravo lice. I onda, ako imate adekvatan styling, to će pomoći njima da brže shvati da se uvere u to. Tako da mi edukujemo devojke i o tome kako treba da se obuku i kako treba da se predstave na castinzima. Imate klijente koji žele da vide gotov proizvod, a imate klijente koji su u stanju da stvore i koji mogu iz novog lica da stvore zvezdu. Neki poznati su neki modni kreatori ili modni fotografi koji su stvorili zvezde zato što su uzeli novo lice i prepoznali talenat i to izbacili. A opet s druge strane imate onih koji nemaju tu hrabrost i koji žele već da imaju sve na gotovo. Postoji velika razlika između skauta i bukera. To isto bih želela da naglasim. Pošto u jednoj modnoj agenciji postoji znači odsek za scouting, za pronalaženje novih lica i pripremu njihovu i postoje booking, odnosno menadžeri koji bukiraju poslove, potvrđuju poslove. Bukeri posreduju između klijenata modnih kuća i manekena, dok mi skauteri prepoznamo. Poznato je da mi skauteri imamo to produbljeno oko ili za prepoznavanje, dok bukeri su oni koji su specijalizovani, dobro poznaju svoje klijente. I onda oni znaju šta klijent, šta Dior recimo želi, šta Valentino želi, šta Versace. Oni znaju šta njihovi klijenti traže i na osnovu toga im predlažu lica i bukiraju poslove. Tako da, meni se recimo dešavalo, evo, prošle godine sam imala to iskustvo, na skautingu u Hrvatskoj sam pronašla jednu devojku koja je fantastičan potencijal i dovela sam je u Milano. Međutim, bukeri nisu odmah prepoznali taj njen talenat. Tako da je prošlo par meseci dok nije, da kažem, krenuo sa njom i onda odjednom, jao, she's amazing, ona je fantastična. I onda je jako bitno da tu postoji jedan timski rad i da neko ko dovede i ko stoji za vas stalno gura, dok i ovi drugi se ne uhvate. Jer to je rad sa ljudima i ne možete očekivati da u jednom timu, iako je to vrhunski tim od 20 ljudi, svi jednako veruju u nekoga. Znači, potrebno je vreme da se usklade ti ljudski osjećaj. I zato je bitno da mi s naše strane guramo dok oni se ne zakače. Kad se oni zakače, onda smo mi malo mirniji i onda oni preuzimaju svoju brigu. Između ostalog, vraćam se, pominjem često Dejana Markovića zato što je on čovjek koji je jako uspeo u ovom poslu, koji je najpriznatiji modni menadžer na svjetskom nivou, o kome je magazin Vogue nedavno pisao i nazvao ga Visionario. Znači neko ko ima mogućnost da prepozne, da vidi. Jeste, neko koji je stvorio najjaču modnu agenciju današnjice, to je Women. Ono što su nekada bili Elite, Metropolitan i Ford u vreme Claudia Schiffer, Linde Evangeliste, pričamo o vremenima koja su prošla, to je danas Women. I
on je, recimo, uvek umeo da dobro izbalansira između skautinga i bookinga i da napravi tu jedinstvenu celinu i zato je jako i uspešan, jer je uvek, mora neko da postoji ko će da oblikuje sve to, da oblikuje sve to, da bi se manekeni, jer znate kako, karijere su kratkog veka. I ako ne uhvatite moment kada devojka spremna, i njen moment prođe. Radili ste sa svetskim kreatorima, pa hajde da ih pomenemo sve. Snimali ste naravno editoriale za svetske modne magazine, vaše slike su, kao što sam rekla, krasile mnoge naslovne strane, šetili ste vrhunske kreacije i bili ste u tom svetu mode koje je za nas ovde... Prošlog veka. Da, prošlog veka, dalje prošlog veka, uglavnom zabeleženo. Uglavnom ostavili ste svoje ime u svetu mode. S kim ste sve radili? Kad kažete ostavili ste svoje ime... Sada ga ostavljate na drugi način. Svakako. Ono je zaista zabeleženo i fotografijom i imenom u knjigama koje beleže modu prošlog veka. Ja se šalim na svoj račun, ali to je upravo tako. Znači, vrhunac moje karijere bio 98. godine. Još nije, kažem, postojao internet tada, pa neke te silne te fotografije i saradnje sa modnim kućama nije zabeleženo kao što danas, eto, to sve može da ostane zabeleženo. Ali zato postoje knjige koje svedoče o svemu tome. Moda 20. veka i moja saradnja dugogodišnja sa Jean-Paul Gaultierom, zbog koje sam izuzetno srećna i mislim da sam iz te saradnje stekla i prijatelja, ne samo poslovnog partnera, ali i prijatelja. 5 godina sam ja učestvovala u kreiranju visoke mode u njegovom ateljeu. On je bukvalno na meni kreirao. Kako to izgleda, Jelena? Pa to je predivno zato što, mislim, to je posao, kao što neko svaki dan ide na posao, tako sam ja svako jutro odlazila na posao u njegov atelje, u kome je ovako jedan prostor sličan vašem studiju, ograđen ogledalima, jedan paravan ogledala i jedan zid sa skicama, sa crtežima. I ja bih, recimo, stala na sredinu toga u donjem vešu i onda bi me on obmotao belim platnom. I onda bi na tom platu crtao. I sad pored njega stoji krojačica koja te njegove crteže i fantazije pretvara na licu mesta u krojeve. Što na tom platnu, što u svojim beleškama. I to je taj neki prvi ciklus. Onda se to skida sa mene, odlazi u radionicu i oni od toga naprave krojeve. Onda se ti krojevi prenose polako na prave materijale. Naravno, sa druge strane stoje ovako tube materijala. I onda on izloči te materijale da vidi koji će gde. I kada se sve to tako na pola sklopi, ja ponovo to obučem i onda se rade ti završni radovi. Bilo je tu jako lepih i raznih kreacija. Ono što je fantastično je što on koristi jako puno korsete. A ja kao da sam rođena u korsetu. Ne znam da li je to odakle proizilazi ta... Vezanost. Ta vezanost uopšte za modu iz te epohe i taj osjećaj tako... Fantastično, mislim da bih mogla svaki dan da nosim te haljine duge u korsetirane i uživala sam u svemu tome. Jedno mi čak kreacija, inspiracija jedne godine je bila i muzika s naših prostora, tako da su, mislim da su to bili, da je to bio ruski orkestar romskog porekla, ali su melodije bile melodije koje se sviraju ovde kod nas. Revija je održana u dvorcu Marije Antonete i prosto je bila fantastična. Imam puno fotografija i puno fotografija baš u tim knjigama ostalo zabeleženo s te revije. Jednom, recimo, je radio, inspiracija je bila Paris, pa je haljina koja je na meni stvarana trebala da ima oblik Eiffelovog tornja. A znate kako Eiffelov tornj svetluca? Tako da su oni angažovali specijalno čoveka koji se bavi rasvetom, koji je doneo sve što je bilo potrebno da jeste da bi se kroz tu čipku te haljine protkala rasveta, odnosno svetiljke. I onda je to isprobavano i tako. Mislim, puno smo se šalili i uživali u toj igri i u tim kreacijama, zaista. A on kao čovek je vrlo normalan, neposredan. Bilo mi je drago sad kada je dolazio u Beograd kao gost Eurovizije. I
imali smo priliku da ručamo zajedno i da prosto jedan drugom onako da se pogledamo u oči i da kažemo neke stvari koje su ostale negde, jer ta saradnja je imala perspektivu da se pretoči u jednu ozbiljniju saradnju u njegovom ateljeu i on je meni čak predlagao da krenemo tim putem, ali sam ja eto imala malo, da kažem, ozbiljniju ponudu i realniju priliku da ostanem u svetu modelinga, odnosno modnog menadžmenta. Tako da, ali taj odnos poverenja i razumevanja je ostao. Kada dođe trenutak da maneken koji je u top formi, koji je svestan svog izgleda i svega, kaže, ok, vreme da razmišljamo o nečem drugom, o nekom drugom poslu? Mislim da je to individualno i da to opet zavisi od stanja svesti, pošto imamo neke devojke koje imaju pre moje godine i više, koje i dan danas se bave manekenstvom ovde. Mislim da zaista zavisi od ličnosti. Ja sam prosto imala potrebu da sebe nadgradim i da se još nečim dodatno bavim. Ja sam imala svest o tome šta je vrhunac moje karijere i da je dalje bavljanje modom jednako lepo, ali je ponavljanje onoga što sam već osvojila i prosto tako sam u životu želim da se borim i da osvajam dalje i nekako ne mogu da se zadovoljim da se sad već nečim, da idem utabanom stazom i bavim nečim što sam već prošla. Jeste. Ljubav vas je vratila u Beograd? Uživam u porodičnom životu i nekako čini mi se da sam od uvek sanjala, moram biti iskrena, ja sam od uvek žela da imam svoju porodicu i svoj tim i nekako stvarno držim do toga. Jako mi je važan taj osjećaj tima koji sa suprugom imam. Naše su profesije srodne, on je glumac i samim tim se jako dobro razumemo i podržavamo. Oboje ste javne ličnosti, Bane je uspešan glumac, vi ste uspešna poslovna žena sada u svetu manekenstva. Ipak o vama se sve zna i ništa se ne zna. Kako pravite tu jednu distancu i kako ova javnost uspevate da zadržite taman do ove jedne granice, jer mnogi ne znaju gde je ta granica, pa onda puste normalnim ponašanjem. Samo jednim normalnim ponašanjem, jer mislim da tabloidi nisu mnogo okrenuti ka nama, jer nemaju ništa skandalozno da saznaju. Zatim, samim tim što smo jedna normalna i zdrava porodica, njima nismo interesantni. Što se tiče stručnosti i posla i tako dalje, oglašavamo se u medijima onda kada imamo razloga da nešto kažemo. I mislim da mediji vrlo lepo sarađuju sa nama. I pojedinačno, a i kao porodicom. Hvala puno. Hvala vama. Poštovani gledaoci, za kraj. Doviđenja.